Novinar Milan Milošević reality karijeru započeo je kao učesnik Zadruge 1, nakon koje je njegova uloga prerasla u voditeljsku istoimenog šova i sada gledaoci ne mogu da zamisle emisiju bez njega. Milan je dovitljiv i voli da pomrsi konce takmičarima, pa ponekad unese zaprinjenu informaciju iz spoljašnjeg sveta, samo kako bi začinio atmosferu u realitiju. Ovih dana Milošević je bio sprečen da vodi reality emisije, te su mnogi fanovi zabrinuti šta je sa njim. Milan se oglasio i objasnio. Od malena imam problema sa tahikardijom i aritmijom. Sinoć sam imao malo veći puls, bio sam sprečen da radim. Za mesec dana ću uraditi zahvat na srcu koji će rešiti sve to zauvek. Otkrio je voditelj reality show programa, tako da će Milan u roku od mesec dana otići na dugo očekivanu operaciju srca koja mu je neophodna kako bi dalje mogao da funkcioniše normalno.